Pa šta reći, zahvalio bi se samo navijačima što su došli da nas podrže ove dve utakmice poslednje pred olimpijske igre. Eto, nadamo se da ćemo nastaviti u boljem ritmu i da ćemo da tek slede najbolje partije na prvenstvu. Preko 200 poena u dva dana, to verujem i tebe ohrabruje kao i celu ekipu. Sve je spremno za turnir. Jeste, sve počinje od naše odbrane i agresivnosti. Kao što rekoh, samo da nastavimo da radimo i nadam se da još bolje partije slede. Hvala ti puno i samo još hvala. Za kraj jedna poruka za navijače možda pred... Pozdravljamo ih naravno, hvala im puno na podršci. Hvala, srećno.